Pa 16 ravni na jednoj lozi. Sad hoću da kažem da je to nikla u mome kupcu, a ja sam nosila špice. I ta je meni špica mogla tudi ispasti nekako i začuprkala se kad sam ja kopala. Poslije kad sam možela kopati kupcu, kad sam ovako razvila masirača, nikla, ona velika ovako, od je lopta. Sad, bili je sklona, ne bilo, on će smijeti, ma neka je rekao. Kad je ta masirača razvukla se, ona je bila i po grahu i po svakuda. Kad sam ja ošla poslije, ja prebrojila 9, oni veliki, odmetulno su i to već naraslo. Bom rekao nekaj. Kad ja poslije, kad ono još 6 sa odmetom, bilo njih još, poslije ti 6. Ali nije dao sin više da bidu, kaže ja ću to orati, ako hoćeš skloniti, ako neš, ja ću pustiti ovdje po njima. A ja bom prijavila, pa to moram skloniti. To nije mogao jedan nisam nositi, nek 2 morala metnuti tačke, jednu pa doter, pa i opet tako. Nije 9, 12 bilo tako. Ono bilo se. Javi. Halo. Ej. Ne čujem te, nešto nam šuška telefon, nikako neće. Čujem malo. Evo, bila dol kod kuće, pustala kravu i kidala i evo, došla kući. I reci, novinari su došli, reci poslije ću pričati. Mama me zamolila da onoj sestri proučiš Jasin. Aha. Onoj Timki, njoj ime Tine. Da, ono je sa tim tetki. Aha. Pa dobro, danas kad budem učila podne, klanjala ja ću joj proučita Jasin. Da proučio Jasin i da saliješ je zrno slabo je totalno. Dobro. A kako ima ono njihovoj materi? Tamame. A tamame, dobro, pa ja ću to uraditi kad bude 12 sati, pola 1, ja ću klanjati pa ću to sve uraditi. A pa to sve ste bili Ha? rame. Ha? Pa sve ste bili rame. Pa dobro. Gdje molim te, ona rekao. Dobro, hoću, hajde, ja nemoj skirat, hoću ja to uradit, ću ja to nju, hajde. Hajde, pozdrav svoje sve. Hajde, čao. Neće da je isključi. Ha? Neće da te isključi, a ti si sad isključila, dobro je. Evo, jeste li čuli što kaže mi žena, molim me. Pa ste već ukusna kafa. Samo ćete vidjeti jednu masiraču, više i nema. Sve su naravno popili od njih. 5 sam dala ovako, halal bilo, nisam htjela ništa. A žena došla, ja kažem da će i tebi jednu halal, ali nemoj mi više. Ona bilo došla da mi sve popije za pare. A je li ti ostalo sjeme od tim masirača? Imam ja od 2 sjemena, a imam ja jednu titu nisam dala. Ne mogu dati jedne. Imam sina u Njemačkoj, imam momčad. Nemoj ni da, nama moraju koju špicu. Kad dođu, Bog, ja svakom je dala i rekao čuvajte se, osrp špica po sita. A jel ti još šta siješ ili samo tim masirača? Sijala sam ja sve što treba, da on došao mene snimati kad je bila litinja, kad je bila moja bašća zelena. Nema što u njoj nije bilo. Hoćeš li ove iduće godine sijeti pa da mi dođemo kad to bude posijano da mi to snimimo? Ako bi mogla, ove sam godine nešto drugčija, umela bi da Agan umro ima godina dana. Ja sam magala 88 kila, a kako je moj Agan umro na 67. I nikako mi se ne da dalje. I tako, imam dol, naređivam kravu, ovaj sin ima problema s tom familijom. Sad imaš manje kila nego godina. Da, imam manje. Godina imam 78. Da. 45. godište. 15. januara. Eto. I to je to. Evo ima jedna još imam, pa ćete vidjeti. A ja vam mogu dati kostu špica sad, pa da se ponesete. Da ima niču, ja sad raspolila, pa bi vam dala pola pa se podijelite. Ali nemam više. Jučer čovjek došao i nema na kodnici, jedli i gotovo. Pa eto vidi majka, da si imala sad kamion, sad si mogla sviju prodati. Ne bi a znaš kako me žena molila, 2-3. Po 50 maraka ja nisam dala. Ali ova što je došla, rod je Aganov i nisam je mogla
Nisam je mogla. Evo. Evo ti masirača. A ova je bila dugačka 80. Ova. Evo ako je bila dugačka. Ona je bila duguljasta. Da, bile dvije vake. Onu sam jednu bogom raspola i pola sam sebi u kuć pojela, a pola dala ovdje žene. Koliko ova teško sad? Moralo to... Ko je to donio ovdje? Nisi ti to donijela? Ne, nisam. Nemoj zare čudo. Aj, dobro, nije otrgo skroz. Aha. Ima ostoje. Jer ne smije on ovaj otrgan. Da, ako otrgne rep Da, dole, otrgo se dokre, iza nje. onda bi izađila. Pa Da. da. Morala bi nama trošiti. E. Ovako ćemo ostati. Sad ti nju moraš zapiti ako hoćeš. Ali gdje zapiti ako Ne možeš? mogu je ja zapati. Pa da. Nemoj niti. Nemoj. Nemoj zavučiti Ma leđa. nemoj ništa, samo je podin vrat je nazad. Eto. E tako. I ospu ste vi sada došli, meni Bogom dao ko vas posla. Jel ste čuli ili vas je njako Čuli. slao? A čuli. Čuli.